dobiva ništa, tebi ne fali. O, pa tebi to naravno ne treba. Ma ti si večna ko piramida. Kažu da je Petrovi dobar zbog prevencije. Ne, Kakav ću Boži da dočekam sa menami položajnika. A imate kičija, baba. Ja prizivam Basuda. Nema mi čestice. Pa naravno da nemaš položajnika kad trošiš muškarce nemice. A kako bi bilo da te zapalim za ovog slabog, a ne seba dobreja, ja? Hristos se rodi. Važno je ostati živ. Toliko pogača, toliko zrnevja, toliko kolača. Toliko klasova, toliko džakova, toliko listova, toliko klipova. Toliko semenki, toliko evenki. Koliko mesečine, toliko palčine. Oče naši, prijača, prijača, menje, krenca,